Članovi neformalne grupe Studenti protiv nasilja organizovali su protest ispred vlade Srbije zbog toga što je, kako su naveli, neprihvatljivo postavljanje Novaka Nedića i Dragoslava Bokana za članove Saveta fakulteta Beogradskog univerziteta. O ovom protestu, stanju na univerzitetu, učešću studenata na protestima Srbije protiv nasilja i njihovim očekivanjima od, na primer, predstojećih izbora, razgovaram sa Milicom Kostin, studentkinjom Fakulteta političkih nauka u Beogradu i Dimitrijem Dimićem, studentom Pravnog fakulteta u Nišu. Dobro jutro i dobro mi došli. I hajde odmah vas pitam, da li ste uspeli da pošaljete poruku koju ste hteli jučerašnjim protestom? Evo, Milice, vas da pitam. Pa, jesmo, jer studenti su obavešteni. Mi smo izneli svoj stav da je imenovanje takvih ličnosti sa upitnim biografijama, stavljanje njih u savet fakulteta neprihvatljivo za održanje autonomije univerziteta u Beogradu i svih univerziteta u Srbiji. Da li je, postavlja se pitanje zašto ne reaguje ni jedan formalni organ, ne reaguje vlada, ne reaguje rektor. Rektor je rekao da su to ugledne akademske ličnosti, ali se postavlja pitanje ukoliko mi imamo dokaze i biografije tih ljudi, kako tačno on vidi njih kao akademske ličnosti. I mi smo pokazali svojim protestom i svojim proglasom i saopštenjem da to nije u redu. I sad, kakva poruka se Dimitrije šalje studentima univerziteta upravo ovakvim imenovanjima? Kako si ti to doživao? Pa, lično doživeo sam da vlada imenovanjem ovih konkretno ljudi, gospodina Bokana i gospodina Nedića, da je to otprilike jedan način zastrašivanja akademske zajednice. Tako sam ja to doživio. Zastrašivanja? Da. Pa, otprilike osuđivani razbojnik je u savetu fakulteta, koji je takođe bio i komandant paravojne formacije, što je i tada isto bilo ilegalno po zakonu Savezne Republike Jugoslavije. Tako da je to jedna vrsta zastrašivanja da savet radi onako kako bi trebalo. I sad se negde nameće sledeće pitanje. Kako gledaš na to što se povodom ovih imenovanja, ali i drugih spornih ličnosti u savetu KZUE fakulteta nisu oglasile formalne studentske organizacije i studentski parlament? Pa, mi nismo videli, ja bar nisam ispratio, da su se oglasile. Po neke studentske organizacije jesu se oglasile, kao na primer naše i još par njih, ali strah. Ljudi se boje i ne žele da se mešaju sa takvim ljudima i uopšte da dignu glas protiv toga zbog straha. Pa, u suštini, oni su ti koji imaju legitimitet studentskih predstavnika kao takvih. Da. Margareta Smiljanić kao predsednica studentske konferencije Univerziteta Srbije, Ana Grčić kao student prorektor Univerziteta u Beogradu i to su neke ličnosti koje imaju funkcije koje im čine da imaju legitimitet studentskih predstavnika. I sada se postavlja pitanje da li oni se izjašnjavaju po ovom pitanju da bi održali te funkcije, da li se plaše da održe svoje funkcije kao legitimnih studentskih predstavnika, ali da li je taj legitimitet zapravo legitimitet ako se ne oglašavate po pitanjima. Ali dobro, nisu oglasili ni neki fakulteti, pravni fakultet, ja mislim, nije. Nema neke organizovane peticije kada je reč o imenovanju Nedića, dok s druge strane ima na filološkom, ukoliko ne grešim. I sad, da li je moguće da je akademska budućnost u tolikom strahu ili je možda reč o nezainteresovanosti? Kako beše onaj jedan slogan? Završim, zapalim i idem dalje. Šta je od ta dva? Pa, ja mislim da je kombinacija oba. Što ipak na Pravnom fakultetu je gospodin Nedić imenovan. Dovoljno je da pomenemo to ime. Pre svega mislim da je strah. Da se ljudi boje svojih pozicija i već da im nije lagodno da pričaju o tome. Mislim, nije ni meni trenutno, ali tako je. A zbog čega onda to činiš, Dimitrije? Pa osjećam da je neka dužnost moja da pričam o tome. Pre svega, koleginica koja je pokrenula peticiju na Filološkom fakultetu trpi neku vrstu mobinga od strane celog kolegijuma fakulteta. Trpi pritisak zbog toga što je digla glas i što je pokrenula tu peticiju protiv imenovanja Dragoslava Bokana. I sa čim se upravo susreću sve studenti koji aktivno učestvuju, koji su deo i protesta, koji negde na taj način iskazuju svoje mišljenje, glas, neslaganje sa odlukama? Što države, što sistema, što fakulteta, univerziteta? Pa tako je, jer jednostavno svaki put kada vi dignete glas,
ako je na društvenim mrežama, vama će 100 ljudi botova odgovoriti automatski na vašu reakciju. I svaki moment bunta ili, možemo pre reći, akademske slobode, da ukažete na nereagovanje, nepostupanje po raznim pitanjima, automatski dobijate preklop od strane nekih ljudi koji... A šta je taj preklop? Ocena manje na nekom ispitu? Ne, daleko od toga. Pre će biti ljudi koji se kriju iza nekih stranih naloga ili tako nekih momenata, ili ćete dobiti pritisak iza zatvornih vrata, ali nikad nećete dobiti pritisak na samom fakultetu od strane profesora, jer ipak su to ljudi koji za to rade i nikako ne bi rekla da su profesori ti koji postupaju na takve načine, ali druge ličnosti da. I sad koliko su, ako znam sve ovo obzira, studenti akademski slobodni, koliko, na primjer, koliko vaših kolega razmišlja o tome za koga će glasati na predstojećim izborima 17. decembra? Da u stvari uopšte izađe da glasa? Pa, ćeš ti? Većina naših kolega, barem studenti protiv nasilja, mi aktuelno govorimo o tome, o izborima. Dobro, to je meni jasno, ali širi preseg da napravimo. Što se tiče šireg presega, uglavnom studenti su nezainteresovani. Ono što si malo preko, čim završi fakultet, idem vani, idem dalje. Tako da, vidjet ćemo, novi izbori su jedna šansa da živimo u jednoj normalnoj zemlji, da vlada zakon i ustav Republike, a ne moćnici. Ali ja imam nade, ja sam optimističan što se tiče kolega studenta i mislim da će masovno izaći na birališta 17. Evo, Milice, i vama dam reč, pa završno, kako vi ocenjujete, na primjer, kada pogledate političku scenu i dešavanja, da li oni razmišljaju o mladima? Vidite li, ne želim da imenujete bilo koga, ali vidite li neko ako se obraća studentima mladima? Pa ne preterano, iskreno. Mislim da političke stranke u Srbiji baš nije im jasno kako da priđu mladima. I to je jedan veliki problem, jer mladi ipak čine popriličan broj našeg društva i jako je bitno da oni izađu na glasanje, da glasaju, da se vidi kakav je stav mladih. I potrebno je da političke stranke u svojim programima, u svojim proglasima naprave neki plan kako će oni mlade, jel te, održati u Srbiji. Jer uporno govorimo o tome da imamo određen odliv mozgova, kao što smo već spominjali 1000 puta. I jako je bitno da li ćete im obezbediti bolje obrazovanje, da li ćete im olakšati da se finansijski osamostaljuju, jer po posljednjem alternativnom izveštaju krovne organizacije mladih, 58,5 studenata i dalje živi sa roditeljima. 49% mladih je i dalje ne zarađuje i potrebno je da se oni budu na tržištu rada, potrebno je da imaju bolje uslove za studiranje kako bi se osamostalili i kako bi bili, jel te, zadovoljni građani ove zemlje Srbije. Da, i sad ću ja to malo nezahvalno da zaključim. Negde je ekonomija ono što je glavna i osnovna, ekonomija i obrazovanje glavna i osnovna tema koju misli mladi da treba se bave političari. Tako. Hvala vam, najljepše, pratimo sve što radite. Hvala vam što ste dan posle bili moji gosti.